Dobro veče. Pada kiša. Ima svašta. Miting je u gradu. Opozicije Srbija protiv nasilja. A ja mogu samo da kažem sloboda i pravda za Milovana Brkića. Sram vas bilo. Kao prvo, presudili ste za jednu glupost i sudio sudija koji je prosto izgubio mandat, istekao mu mandat. Znači, to se ne računa. Sve u vezi Milovana Brkića je bezobrazluk i pokvarenština. Milovane Brkiću, sad znaš šta je i kako je. Sloboda i pravda za Milovana Brkića. Toliko.